Rokaj ga, bato, sad. Sad ili nikad. Ko zna šta je ovo? Pomelo. Znači, pomelo je jedna vrsta limuna, ali malo veće. Nije ni grejpfrut, nije ni, ne znam, ni ja šta. Ima dosta vrste od njih. I ja sam gledala neke video kako sad i šta se može spremati s njima. A kako se oni ljušte, to hoću sada da vam pokažem jer je to mnogo zaguljeno. Ali ja sam našla taktiku, sad ću vam pokažem. Evo je. Ja sam pre nju uvek ovako sekla, znači ovdje sam počela i tu. Ali onda sam vidjela da to nije tako, nego iz sredine ovako. Znači, samo malo, ovo je jako, jako zdrava ovaj bočka. Sad, pazite, tu stvarno ima posla oko nje, ali ovo je taktika. Evo, ovako, ljudi, vidiš ti kako je to dobro i to je jako zdravo i miriše. Ovako vi nju ogulite. Samo malo ovako potegneš. Vrste limuna. I s druge strane, naravno, malo to treba vremena, koliko vi vidite, ali nije bitno. Ovo je jako zdrava voćka, pun vitamin C-a. Za zimsko doba odlično. Sad ćete da vidite, evo. Ja sam ovo uspjela. Pogledaj, ljudi, ovako se ljušti pomelo. To je to. Uspjela sam. Sad idete ovako. A čujete? Evo. A sad? Sad ću vam posle ja pokažem. Znači, pomelo svako zna šta je. Ovako ga lepo zdrobite u jednu činicu. Naravno, ja uvijek probam. Znači, ovu koru sklonite. I ovo je tako jako ukusno. Da ja moram to jedno da probam. Njavom, kako je to lepo. A možete i džem da pravite. Nema veze, ovo kad lepo tako gulite, sve je ok. E sad pazi. Pazi sad. Šta ćemo da radimo s korom? Mi koru nećemo da bacamo. Mi nju lepo ovako. Znači ovu spužvicu, što ja kažem spužvicu, ovo je mnogo, ovo je meko nešto, stvarno ko spužva. Evo ovako, pazi sad. Idi ovako, seckaj. Ovako. Znači, samo da vam ja pokažem. Kora, tako, sjećem ja dalje pa ću vam pokažem. Evo šta sam uradila, znači korice sam sve isekla, to ide sad u jedno lonče, malo dodamo vode, dodamo malo vode, nije bitno ladno mlako, ovo ide sad na kuvanje, tako. E, pripremili smo. Znači, jedno 20 minuta se ovo kuva. Dok se to kuva, idemo seckamo dalje pomelo. E, idemo dalje. Znači, ovu kožicu lepo oljuštimo dok se voda tamo prčka. Jedno 20 minuta. Samo ovako lijepo to ide. Jao, kako je ovo lepo ukusno. Ovo ti je ovako i samo nije bitno jako malo ostane kora. Važno je da ono najosnovnije sklonimo. Ali vidiš, ti kad ovo cepaš, ovo samo ode, vidi. Tačno ono ostane. E, sad da vam pokažem. Uzmemo malo nož. Evo je ovdje ostalo. Nije bitno. Malo ovako, ovako iseckamo. Znači, mali, mali prčići. I zašto, čemu to? To ćete posle da vidite šta ćemo mi lepo da napravimo. Ovo je, ljudi, fenomenalno za imunski sistem, pojačavanje i čak za smršavanje.
Znači, možete da smršate sa ovim ako svako jutro popijete jednu čašicu sa ovim. Sad ću vam ja to sredim recept i vi pogledajte. E, moment. Evo, prima kraju smo, znači 20 minuta smo ovo kuvali. Ovamo smo sekli ovaj voće, pomelo i sad idemo tamo. Znači, svako ima ovu plastiku za kockice leda kući. I sad parčići ovako, razdelite ih lepo. Nije bitno negde manje, negde više. Bitno je da se to svaki dan pije. Znači, kod mene je sad naveče, ja sam to iseckala, prokuvala, sad ću da to lepo ja zaledim i ujutru ja popijem svoju čašicu. Pomelo, sokić, kako ja kažem. Znači, žene, vatajte se ove recepture, ima da doterate liniju i plus zdravi smo, jačanje imuniteta. E ovako, pazi sad. E, ovako nije bitno. Ja uzmem 3-4 ove, kad već pravim, ja to odmah pravim. Za malo duže. Lepo ovako napunite vodom, evo. Vidi se da je malo žutkasta. Nije bitno, ako i upadne ova kora od pomela unutra, to nema veze. Mi smo to otkuvali i to je sve okej. Znači, možete i džumbir, na primjer, da pomešate tu svašta. Evo ovako, malo sačekam da se to oladi. I onda, žene, ovo ide u zamrzivač. Evo, samo malo da se oladi, kažem, i u zamrzivač. Stvarno čudo od voća, žene. Pomelo, videli ste koliki je bio, šta je ostalo. A ja ga volim i ovako malo, vidiš, čupkam. Kažem, jedva čekam da se one kocke leda zalede, da bi ujutru popila svoj sokić, svoju imunitetu da pojačam ovako. Samo grickajte te zdrave stvari. Aha. I sve će biti, ljudi, okej. Ljubi vas, Keva, zapratite kanal, subscribe. Hvala puno, prijatno.